ovaj takozvani specijalni sud u Hagu za OVK, koliko god da ja ne verujem u efekte sa aspekta pravde, posebno za Srbe, on je ipak uneo veliku dozu uznemirenosti kod čitavog albanskog stanovništva, a posebno kod tih političara. Jer oni 20 godina, nešto i više, pod okriljem svojih mentora, oni šire priču o tome da su bezgrešni, da je Srbija odgovorna za sve, a sad odjednom taj sud koji je njihov ima teške optužbe na račun i njihovog bivšeg predsjednika i premijera i ne znam kojih sve zvaničnika. Ovi koji su ostali iza njih pokušavaju s jedne strane da umanje taj pritisak, da pomognu tim zločincima, a s druge strane, međunarodni pritisak je takav da oni neće da dozvole da OVK i njeni pripadnici budu osuđeni za neke teške zločine. Zašto? Pa zato što su oni stvorili OVK. Onda oni imaju, a ja sam osuđen po komandnoj odgovornosti. Zato što kao komandant korpusa nisam sprečio raseljavanje i iseljavanje sa Kosova i Metohije. Ali makar da su naveli tri vojnika, dva oficira, ne. Nego po komandnoj odgovornosti. Pa ja imam vojsku pod komandom, nemam Šejinovića, nemam Lukića, nemam Pavkovića. Pavković sam ja podređen ove. Ali oni bi morali odgovarati. Pa pogledajte i ovih dana i u nemačkom parlamentu, pa i u Francuskoj, sve više ima intelektualaca koji prozivaju i dan danas svoje države. Pa čekajte, pa Francuska je podržavala te zločince, evo ih sad u Hagu, pogledajte koji su to monstruozni zločini počinju strane te terorističke organizacije. To rade i Nemci, rade i drugi. I istina, ako ništa drugo, polako će da se širi. Vratit ću se, jer je zaista interesantno. Koliko preprošle godine Mond, francuski, ustvrdio uz puno dokaza, kaže, najveća svetska laž 20. veka, to je takozvani navodni masakr civila u Račku. A da je to... Od njega je sve krenulo što se tiče... Da, jer je to bio povod. 15. januar 99. To je bio neposredni povod za agresiju na našu zemlju. A da je to stvarno tačno, kako Mon tvrdi, ajmo da citiramo i taj Međunarodni sud u Hagu. Sa njim smo počeli priču. Svakome od nas, od Miloševića do nekog Lazarevića, Lukića, govorim, preskačem Milutinovića, Vojdanića i tako dalje, imao je u optužnici zločine civila na civilima u Račku. Prva tačka iz baze zločina bio je Račak. Kako je tekao proces, već u prvostepenom delu procesa, sam tužilac i Haški tribunal su odustali od te prve i glavne tačke. Pa čekajte, zbog te tačke ste vi uništili čitav narod. A sada, pa nije bilo zločina. Jer je dokazano da su sve to teroristi. A sve dok im je bili među ostalih i neki Balja ili već kako se zove, komandant u Račku, kaže, ja sam imao dve brigade. Jedna uniforma i jedna bez uniforme. Ne samo 45. Afet bih ljulji, ja mislim, da se zvao taj komandant. Ali on sam svedoči. Ovi bi da prekinu, da ne govori više, da ne brani te svoje. Dakle, iza toga stoji onaj koji je izvršio najveći zločin protiv jednog naroda. A to je NATO alijansa, to je takozvani Zapad sa svojom vojnom NATO alijansom.
I oni će dalje gurati tu priču. Zato i sada oni izmišljaju nekakav genocid, izmišljaju ne znam šta sve i svalju normalno sve na Srbiju.